Tradicionalni švedski vašar je ovog 15. sunčanog oktobarskog dana privukao je kako jedan broj trgovaca, tako i kupaca. Na početku ove grejne sezone aktuelne su peći na drva i piljevinu, kaže proizvođač Milan Antonović iz Klenka. Nudimo peći ove za piljevinu, nudimo tepsije od pohromskog lima za pečenje, imamo ampera lep, imamo točira za gorivo koji odvajaju vodu, kad sipa se nafta, ako se nađe voda, ne može da prođe i tako. Ovo je koji materijal, šta je to? Ovo je, prijatelji, crni dekapirani materijal koji podnosi dobro toplotu, imamo pohromski materijal, imamo pocinkovan i tako. I oni to čini, to je sve naše. Koliko se dugo vi bavite ovom proizvodnjom? Pa, od malena. Ja sam samouk naučio, dosta zanat i tako nastavio. Pa još malo pa ću ja da prestajem s tim, deca neću da rade ovaj posao i gotovo. Šta reći o švedski vašar, kakav je danas, dolazite redovno? Pa dolazimo redovno, bio je još i bolja, dobar je za sad, lepo je vreme pa je narod došao, inače kad je loše vreme nema ni naroda. Šta reći, jel možemo znati cene za peć? Kako da ne, prijatelj, pećka košta ova na piljevinu 100 evra, ova manja 80 na drva. Ni ovog vašara nije izostala ponuda prasećeg i jagnjećeg pečenja, kaže Markić Nebojša iz Rume. Radi se pomalo, utorak je radni dan, nije neka velika gužva, ali sreće mi lepo vreme pa ćemo da se izvadimo, nešto će biti, neće biti loše. Šta reći, koliko se bavite ovim poslom? Pa 16 godina, 16 godina konstantno. I gde idete? Pa idemo Ruma, Šid, Bačka, Topola, Debeljače, tako idemo, radimo. I šta reći, kakva su iskustva? Pa iskustva su sve zavisi od vašara do vašara i koji je dan. Kad je vikend, bolji je vašar, kad je radni dan, lošiji je vašar. Zavisi da li je neki svetac, da li je post, sve to ima svoje. Šta reći, na primjer, ova godina u odnosu na neke prethodne? Ova godina je drastično lošija od prethodnije. Manje ljudi imaju para i suša, seljaci su slabo prošli sa prihodom kukuruza, žita, ječma i tako. I današnji vašar održan je na manjem delu prostora vašarišta, a zbog započetih građevinskih radova na izgradnji novog tržnog centra.